Ček da spustim slušalicu, brate. Vi ste mnogo, gledaj. Gledaj da ti nešto kažem. On stavi, otkucaj, gledaj. Skloni ruku. Stavi ruku ti, brate. Stavi ruku. Jer krene otkucaj srca. Stisni to dugme. Stisni dugme. Samo stisni dugme. Ajde. Skloni ruku. Stavi prste. Otkucaj srca mora ti radi. Stisni dugme. Da li si bio sa Rade Mazalicom u vezi? Pusti. Nikad. Vaš odgovor je tačan. Jel kontaš? Da. Pa kontam, ali ovo ne zna šta rad. Nisam dobro. Ništa, idemo dalje, uključenje, ajde da vidimo ko će pitanje. Ajmo, spremite se, momci. Da, pucajte, tu smo svi. Halo. Sad ti i Lakić ne odgovaraju. Sad ti meni kao, znaš, nema neče, njegov te. Pa polako, me te. Tamo ne znaš vrata da zapiš. Si vratio dug? Jesam. Idemo ljudi, pitanja i odgovore. Nema nikoga, sad dajmo da napravimo pauzu, da pustimo muziku. Šta da radimo, brate? Peža. Pitanje. Uče veze. Ja se javim, on spusti slušalicu, brate. Toliko je ružan glas, jevo te, a? Pozdrav za Pirot, pozdrav, brate. Pozdrav. Sve Piroćance. Piroćanke. Halo. Halo, među pitanje za kameru. Samo malo, brate, smanjimo muziku. Pucaj, brate, koga imaš da pitaš? Pitanje za kameru, da li će biti kum Žoharu i Milošu Mazalić? E, sad ćemo da vidimo. Ajde. Kameru, stavi dva prsta pa da vidimo. Stavi dva prsta. Da. Kako si glup. Ajde pa. Pa nemoj da puštaš. Da li ćeš biti kum? Rade tu Mazalici Milošu. Hoće mi ti kuraš, ja ti mali... Bade, šumlje, nema tu šta. Evo, hoću. Ja se možemo... Alo, laki, nema... Pusti, bre, nema. Oće, istina. Pozdrav, braćo, vidimo se. Pozdrav. samo istina, samo istina. Idemo, još pet pitanja i to je to, brate. Bio bi kuma. A kad se živio nekog možda? Tako je. A to nema kod nas. Ali što imam ja sto? Ona je tu u Holandiju. Halo. Ja može pitanje za Mišu? Evo, za Mišu, jao. Stavi Mišo dva prsta, ajde. Mišo, stavi dva prsta. Da mi samo da... Da mi je Kaja znala za našu vezu, hvala. Sačekaj samo, Borazoro, budi na vezi da on se pripremi. Maži. Pucaj, brate, pitaj. Da li je Kaja znala za našu vezu? Nije. Pa dobro, bili smo u tajnosti. Uzbudio se! Opa! Jeli, Miloše, kako je to uzbuđenje sad? Za čiju vezu? Ostaviš mi taj broj telefona da zovem. Da ga Miša zove, ajmo idemo dalje. Miša nam se uzbudio. Halo. Imam pitanje, da li je Miloš bio sa Đanom? Ajde da vidimo, evo. Pite ga. Da li si bio sa Đanom? Ne. Eto. Jeste, istina. Nije bio sa Đanom. Ne. Možem da ne. Idemo dalje. Pa i meni će se upoditi znači, zeleno. Znači, još... Još dva pitanja ili tri, koliko imamo još? Ako produžit ćemo, ajde. Nemo da produžavamo, molim te. Što da ne produžavamo? Pa skratimo. Pa što ti kriza? Nije mi kriza, brate, ne mogu. Ajmo do 10. Miloše, staje, svi si dugme, Daškić. Da li će zvati fanove na svoju udaju? Ja se ne ugodem. Eto. Dobri se odgovor. On će da se ženi, neće da se uda. Tako je. Tako je. On će da ga dovede ovde. Tako da dobeš ti ga u kacijendu. Moliku da se uda. A? On je žensko u vezi. Pa ne znam, možda budi muško. Kako su mi iznenuš? Zato ti je taj... Kamenog, izvolite, Kameni, sjedi tamo. Da li je Kameni
bio sa Đanom. Samo neka stavi dva prsta tu, sad ćemo da vidimo. Sačekaj, stisni dugme to. Sa Đanom. Samo digni ruke. Znao sam. Je li, a? E, moj sine! Dolazi iz Gatagana umorna, sad nikakva značina. Da. O, hvala Lazare, hvala brate. Hvala brate. Šta? Šta je ono? Pozdrav, brate, pozdrav. I pale su kamere facije. Halo, halo. Ja mi to pijem. Razrešimo misteriju, da li je Kameni ukrao biciklo svome kumu? Ja sam ga već to pitao, brate. Stavi prste, ajde, da rešimo misteriju. Ajde. Sukro... iPhone. Jesi maznao bajs kum? Ne, znate gdje je slago, ja nikad ne kradem, pa tu si slago, brate, je li, a? Pa čekaj, samo sam daj mi, ne, ani, ti si taj. Čekaj mi. Ti je samo treba da odgovori, sad da ili ne, a ti si rekao, ne, ja nikad ne kradem. Tako, razumeš? Nekad si u životu ukrao, bilo šta. Evo, ja ću postaviti pitanje. Sačekaj, idemo ovako, skloni prste. Stisni dugme. Stavi prst, ajde. Pitanje. Da li si kumu ukrao biciklu? Moram, držiš prste na tolu. Da li si ukrao kumu bajs? Eto, vidiš? Pa te, tako mi postavim pitanje. Ne, ti si malo pre rekao, ne, ja nikad nisam ništa ukrao. Pa ja sam ukrao, brate, žvaku, ovo, ono, ne me zajebalaš. Ja sam... Ko u životu ništa nije ukrao? Pa je, pa taj čovjek ne postoji. Ne postoji, ja ne znam jednog čovjeka, jesi ukrao nekad nešto, Miloš? Jesam, brate. Čokoladicu, žvaku, bananu. Ja sam toga ukrao. Pa to mi ti, ti si malo pre rekao, ja nikad ne kradem. Imamo uključenje, ajmo. Halo, halo. Ništa ovi čuti, idemo dalje. Pozdrav, Prcko. Pozdrav, brate, pozdrav. Imam pitanje za homo elektro mog brata. Da li je on dvocevka? Da li voli da ima intimne odnose sa ženama i sa muškarcima? E, stavi prste. E, sad ćemo... Ženama i sa muškarcima. Ajde. Da li ne? Brazilo, možda ga pita, sačekaj, alo, sačekaj. Elektro, da li voliš da imaš intimne odnose sa muškarcima i sa ženama? Ne. Bocevka! Idemo, bocevka! Opa! Ja se čelim! Halo, halo! E se čujemo? Mrce, čujemo se. Halo? Halo? Da? Miloše, samo pozdravam Miloše, Miloše najjače. Hvala, brate. Imaš neko pitanje? Halo, halo? Halo, halo? Čuješ? Čujemo vas. Čujemo, samo smanji telefon drugi. Nema te da ti javljaš, čujete? Šta, brate, ja ne znam šta je s ljudima, brate. Ljudi, ljudi, nemojte telefon drugi da koristite pored... Pitanje za Žohara, da li planira trojku sa Šaljuvom i Hoseom? Da li planiraš trojku? Da, da, moraš ti da budeš i... Planiram da budeš i... Momci, hoćemo da opičimo još koje pitanje
s ovim aparatom pa će ovako odgovarati. Da. Jeli, ovdje ste raspoloženi, momci. Ajde, brate, ubit će vas taj čaj. Halo, halo. Pitanje za Miloša. Pitanje za Miloša, evo samo malo, brazeru. Da mu doda malo čaja, da dođe sebi. Dobro. Ajde, Miloše, stavi dva prsta. Ajde. Da li je Miloš imao nešto više sa Huksićem? Sačka, ajde. Postavi mu pitanje opet. Da li je Miloš imao nešto više sa Huksićem? Nisam. Nešto je divno. Ajde, ja ću da postavim. Ajde, pa. Da li si imao nešto više sa Huksićem? Ne. Dobro? Dobro. Sve je okej. Okay. Doviđenja. Vidimo se u sljedećim klipovima. Da se živi izradi. Još jedno pitanje sa tim aparatom i to je to, gledat ćete. Ajde, brate, bravo. Halo, halo. Halo, može jedno pravo pitanje, brate. Može, brate, pucaj. Za Kameno, brate. Može. Za Kameno, da li je spavao on možda sa Kajom? Lepo si vas pitanje. Ne mora pucaj. Spavao sa Kajom? Ne. Kako mu po pitanje? Lepo spahnje. To je to što se tiče tog aparata, to ćemo da sklonimo sa strane. Biće na kanalu, na Patronu, možete da se preplatite, da gledate video što se tiče ovih pitanja. Ali, hoćete dalje? Bilo je kako se zove pitanja što se tiče tih karata, a uradit ćemo i video vezano ovako sa publikom. Ovo smo samo čisto isprobavali aparat, da vidite kako radi i to je to. Sad, posle ovog prenosa, prelazimo pola sata otprilike, pola sata na kanalu Miloš Đukić 541 na TikToku. Kaže, evo neki lik je napisao, Mišo, igraj malo. Da pustimo neku pesmu, je može? S kojoj pesmu? U Hacijendi sad će da upali live. Dopičimo ovaj jednu partiju i idemo kući, to je to. Dosta je, ne možemo mi sad... Eno, dve, tri, četiri partije. Tako je. Kume, da li ti smrti za Miloš Pedra? Ne smrti za Miloš, moće. Nisi lepo, sad ćete. Ajde, staj na poslanje. Nemo da pušta. Da li ti, kume, misliš da je Zohar Buljubaš? Da ne. Da. Je li ovo moguće, brate, a? Ne možem zvati to. Slušaj, Miloše. Slušaj me ovako, koji... Koji si ćeo pitanje? Da li si probao sarajevski spit? Sarajevski? Da. Da. Eto. Gle ovako, Miloše. Šta to brate? Ovako, gledaj. Idemo ovako. Idemo ovako. Izazov neki hoće da izabereš s kime hoćeš da igraš. Ne, hoću čovjek izazov. Izazov? Pa evo ti biraj, ajde. Da. Hoće ti da biraš? Ne znam zašto sad uveče radimo to. Pa da u jedan, ajde, može. Ko izgubi da ćuti je, može? A? Može. E, može? Koliko minuta? Pa ćutiš ceo meč, a ja čitam pitanja za tebe. I ti samo klimaš glavom. A ja ćutim. Ne, ti samo klimaš glavom. Ili obrato. Tako je. Ili obrato. Samo klimaš glavom. Klimaš glavom i odgovaraš, je može? Dogovoreno. Da ili ne, može? Dogovoreno. Ajde. Dogovoreno. Ajmo ljudi, da prčko malo čuti, a znam da će te izgubim, a svi vole kad prčko priča. Kaži, je li Vuče Spidi loš mi? Ne znam, brate. Ja, ne. E, si probao nekad i po hemiji, je li? Probao nešto, imaš. Probao sam joint kao dete,
i ta sam na šamara najbolje drugara i više o, nikad hvala pričao. Daro, hvala Daro. Hajmo da oduvamo ovo. Ovo gospodine da oduvamo. Pa nemojte, znate da ja ne mogu da čudim toliko. Don Fićo, hvala brate. Hajmo si da pobedimo. Jeli, Miloše, jel može ovako izazov sledeća partija, ako izgubiš, da odblokiraš Radeta Mazalicu? Ne. Hvala brate, hvala, pozdrav veliki, pozdrav za Daro, Maro i ministar, veliki pozdrav za vas. Blokiraj ga ti, jebote on. Nemoj da laje. Lepo si rekao, kume, nemoj da laje. Ne. Idemo na stalu piće, a na polju svite, glava u kanalu. Miloše, šupi bre. Alo, mentolu, puši pitanje. Sada pevam pesmu, dok namestim česmu. Jo, znači da čupiš se u partiju. Samo će glavu da pijem. Odaj de klasičan gas, plaćam turu za sve vas, među majstorima vencer, ja sam loš influencer, domaćice žene, za se kuvene, ako treba curi, ustavim to. Miloše, da li više prija? Pranje šuljeva nakon sranja ili nakon jebanja? Ne znam, to ste vi možda probali, prijatno. Pereš bulju, jeli? Ja brišem bulju i perem bulju. Kaže, neki lik je napisao, ja hoću da giftujem Milošu, ali me blokirao. To je vidio, znaš što je pretim. Aleksandar neki je napisao, kaže, Prcko, imate li nekad u planu da dođete do Sarajeva? Brate, ja sam bio tamo jedno 3-4 puta. Sarajevo je mnogo lepo, ali problem je što Kameni nema dokumenta. Što Draškić nema dokumenta. Sada tevo pesmu, dok nam je s tim česnu, i volim da šiba, da se kupa. Među majstorima, ja sam mušnik influencer. Hvala, brate, hvala, Miloše. Oduvali smo te, Miloše. Ima da čutić. Teško je. Daro, Maro, pozdrav, brate, pozdrav, ministre. Sad će da se ne prede. Sad će moji fanovi zadnjem času... Najveća ti je ovo kazna što mora da čutiš, znaš. Sad će moji fanovi zadnjem času... Hvala, ministar. Da vas ja odlazim. Tako je, čuti, manje, čuti. E, slušaj, Miloše. Za kafe, za letom, to je to. Sad ćeš da ćutiš i da ga primaš. Vrati se nazad, dajmo. Ja moguće, brate, da on čovjek... Ja ne znam na školiko on puši cigara, ovo nije realno, brate. Ja pokušam, brate, da imam gasi. Brate, ja da on živim TikTok, brate, ja bi imao, brate, ja ne muzim, brate, ja ovo dužim 15-20... Ti kome puši kurac i ti... I da ne kažem ostali. Slušaj me, alo. Samo puši ku. Sedi tu, čuješ, alo, ne možeš da ideš tamo. Vrati se nazad. Neću. Sedi tu i čuti. Izazov je takav. I mi čitamo komentare. Ajde. Hoćeš da glumi mumiju? Hoću samo da čuti. I da klimaš glavom, da ili ne. Ako ti budu polomili glavom i ruke i noge, budu baš tam mumija. Tako je. Idemo dalje ovako. Ajde ga ušeću. Kaže, nikad ga ne vadiš iz usta, a stalno pušiš. Na cigare, mislimo. Pa da je vam to našto. Kaže, listi nam da te gađao šalju. Hvala ministar, hvala. Klimni glavo malo. Ne, dobro.
Ne sme da progovori. Samo klima glavu. Kolala, ja? Sad je kolala. Pozdrav za Miloša Mazalicu, prenesi mu, molim te. Miloše, volimo te. Kaže, da li baka Nada zna da je Jelenko Buljubaš? Vidi ga još klikao. Hvala ministar, hvala brate, hvala, ajmo. Jeli, ali sačekaj, nismo se dogovorili ovaj drugi, beše, koji izazov? Brate, biće još drugi. A? Da odblokira, da odblokira Radeta Mazalicu, da. Da. Da ti... Da, kamen ti smatra da je Miloš je stimo sa Mazalicom. Može sledeći. Da, da li smatraš da je Miloš gej? Da, može tako. Ajmo da idemo da prelistamo pitanje iz početka, da čitamo, ajmo ovako. A neće da odgovara, samo klima sa da ili ne. Postavite pitanja sa da ili ne, da klima glavom. A ja da odgovaram. Kaže, Prcko, jesi ti Rade Mazalica? Nisam, brate. To je neki njegov verni fan. Brate, je godinama. No, stopu i to neka. Kaže, Prcko, iskreno, ja neko iz ekipe overio Ukin WC. Nemam pojma, brate, ja nisam bišao tamo, brate. Miloše, jesi ti Kenjo? Jeste, a više. Ja, Miloše, da ti pitam, jesi ti bio kozmonaut? Da. I ovo je pao od vas. Da. Znam te vam pitam. Čega ne bih govoriti. Samo mi ti glavim, da li si bio nekad kozmonaut? Slovako ili vas? To su teško vozi za bijan. Opcijno sve, proti. Ima A, B, C, D, E, G, H, sve kao te znaš, da. Ovo sad nam tako... Pozdrav, pozdrav, pozdrav. Kako je lepo kad gledaš Miloša, on čuti, znaš? Da. To kako tu scenu mora da vidim. Evo, pogledaj, pogledaj ti ovu facu, gledaj kako je lepo. A mi možete da pitamo... Miloši, je li istina da te od Jelena boli guzica? Pa i usta i guzica. Vidi ga ovo ludačku kosmu da nosi. Da. Ej, na usta pušta i na guzicu pušta, pa sad je dvojište. Kaže, je li Miloš primač? Ja to ne znam. Jeste li kum glica zbavit? Skida se za Mazalicu. Šta radiš, bre, treba se skidaš u live, ima da ti blokiraju, alo, ne smeš to da radiš, brate. A zbog Mazalice. Nemo da ti kako ne treba telefona, ne bih se skide čovječko, nema potrebe. Pusti neku pesmicu lagano, e. Slušaj, Miloše, gledaj, ovo je sad druga partija da si izgubio. Moraj dalje da ćutiš, ali igramo izazov. Znam pitanje. Tako je. Može pitanje, ja ću da kažem vas. Evo, sačekaj samo da se pojavi, nešto mu je zabao ovaj telefon. Ako dobijemo, ja da... Igramo još jednu partiju i gasimo, momci. To je to. Miloše, jesi spreman sad? Samo klimni glavo, ne smiješ da pričaš, nisi pobedio. Da. Nisi spreman? Ne, pošto gasimo live, još jedno svetlo u kafani. Ajde, još jedno svetlo u kafani, ja? Gasite. Ili ti? Neka pira. Pa ne sme da priča, brate. On mora da ćuti. Ne, izazov, izazov. Ko izgubi da to uradi? Kako misli? Pa da uradi to. Da uradi to? Ne znam, što misliš. Evo, ništa, ko izgubi, ali imamo napad. Možemo, ja mogu telefon izađu. Može, ništa, da skine do pojasa majicu.
a ne možemo to i da ide ili on ovamo ili ja tamo. A ne sme, ne sme to, ne sme to. Ajde, ne, nešto prešto ćemo da ukradimo, možda to sme. Da se krade sme, da. Pa, da, to svi krade. Evo, može ovako. Da gura, da gura kontinu 50 metara. Ne, bolje ovako. Slušaj, Miloše, ako izgubiš, da pereš super noge u sudoperi. Tu peremo tanjire, alo. Šta da uradim? Da opereš noge, već se šolji, ajde. To će kamer da me zameni, već je naviku. Ti ne smeš da pričaš, alo. Samo možda klimaš glavom, je, čuješ ti? Hoće kamer ili ja, hoće. Sam. Izgubio si, dok ne pobediš ne smeš da pričaš, brate. A sjebo si me, gotovo. Ajde ćuti, ne smeš, nema gotovo. Sjebo si me, hoćeš, gotovo. Slušaj, samo klimaš glavom. Pobedili ste. Ćao. Sjebali ste me, pobedili ste. Pa nismo, nije gotovo, igramo još, alo. Samo sjebali ste me, sjebali ste me, počin. Evo, diskonekti Miloš Đukić, gleda. Zbog skidanja. Evo viš. Dobio sam opomenu. Pa dobio si opomenu, zašto? Brate. Zato što ideš tamo, puši cigare i skidaš se. Zašto? Kažem si. Nemoj da pališ cigare, dim. Vidim da je dim iza tebe. Pa nisam palio, bre. Nek jedu govna. Nek puše kurac. Ne mora ništa tih toga mi da, bre. Pa ište, nek jedu govna. Više su mi se spučili. 70% mi uzimaju od zarade. Nek puše kurac. Skidaš te ko u strip-tease baru, alo. Kaže, 70% mi uzimaju od zajade. Ko je ubio se čovjek? Da ti isto popuši kurac, da njebe mamu usta, goli mogu da se skidaju na TikToku, ne smije se zapali cigara, ne smije se puši, da se pije pivo, evo, može. Kaznite me, mamu, i TikToku, jebe vam oca i majku, TikToku, 70% uzimate moju zaradu, meni dajte 30%, mamu vam jebe, TikToku. Idemo. Neka me kazne, boli me kurac, nek mi blokiram kanal, otvorit ću drugi kanal. Slušaj, Miloše. Što ne pozoveš svoje advokate da ti vrate tu zaradu, jeli? Ne radiš si mnogo, ali imaš malo. Da. Ma nek mi... Oni ti daju prsti, oči celu ruku. Kurac. Rade ti zabiberio prsti, oči celu ruku, pa ne ide, brate. Šta mi daju? Šta mi daju? Meni da to je 1000 dinara, on mi da 300 dinara. Šta mi oni daju, mamu i jebem? A ja zarađujem njima. Oni uzimaju 70%. Mamu im jebem. Još me kašnjavaju, još mene je bolo, puše kura. Evo piše rade da će onda ti nadoknadi 70%. Ma nek mi puši kura, će raditi. Jebo sti to, daj čao. Miloše. Koji vam kura? Ja sam rekao istinu, ništa ne lažem. Ništa ne lažem. Treba da čupiš, majko moju da sahrani, sam sebe da sahrani, ako ja lažem. TikTok mi uzima 70%. Lopovi. Pa šta hoćeš ti? Pa šta hoću? Koliko plaćam ja porez? U koliko država ja plaćam porez? Ja dobijem 1000 dinara od čoveka, meni daju 300 dinara. Ili 250. Koga oni jebu, bre? Koga? Koga jebu? Mene? Pobedio Lošmi! Šta je slušao? Svaka čast, Lošmi pobedio ti je. Evo, brate, bane ti posto soma, dobio sam 300. Ja dobijem 1000 dinara od TikToka, oni meni daju 300 dinara, nek puše kurac TikTok. Evo, leba, donosi kameni, leba i zaradu. TikTok 70%, pokažem, evo. Miloše, a što si ti nervozan? Uzima mi 70%. Pa u kojem državi to ima? Samo u Srbiji. Miloše. Ako mi naplatiš porez u jednoj zemlji,
Zašto mi naplaćaš u drugoj? Za porez naplaćamo, daj zemlje. A ja radim. Ja zaradim ti 100%, treba da loviš oplati 20% jednoj državi. Zašto mi uzimate 70%? Zašto? Da mi oblastite neko. Izvolite. O, gde si, Bane, legendo, hvala, Bane, hvala. Izvolite. Evo, iznervirat će se, Miloče. Miloče, zamisli, kupiš gajbu piva, imaš 20 komada da piješ, a u stvari imaš da piješ koliko? Dobro. 6 komada. Pa toliko imaš kad ti donesu gajbu piva. Popiš ti 6, Draško 6, oj, svi pomalo, brate. Miloče, kupio sam ti pelene za odrasle. Da, te pelene stoje tu. Pusti pesmu, tebi, moje mato. Puši kurac, mamu. Evo jedna pesma, slušaj me. Ide jedna pesma od tebe, specijalno Rade Mazalice naručio pesmu. Pa jebo te on. Kaže da ti ovu pesmu potiniš i to je to. Što mene, brate, pa to je tvoj, vidi ga, kameni legenda. Gde si, pa kameni? Pa što me jebete, bio? I što me jebete svi? Hoće mi sršiš tabun? Hoće. Jedi gola, majmune. Ili kameni kaže, hoće mi sršiš tabun. Majmučina. Evo. Slušaj me, Miloše. Nemoj da se ne... Pa sutra prodaj moj kanal, TikTok i Instagram. Slušaj, na Instagramu si radio live, trpali su te, nisi imao ni 30%, ja, tako da nemoj da jedeš govna. Šta hoću me? Ja neću ništa. Neće, a? Rade, Mazalica, Rade Mazalica, gdje bolo se radimo? Samo za Miloša specijalno, za Rade Mazalica. Vidimo se sutra, neću mi da završim live. Ajmo, puta dva, idemo pre. Tako pozdrav. Je pre. Trpaj pre, nemoj da vadim pre. Pozdrav svima. Idemo pre, tako, ajmo puta dva, puta nemoj dva, tako dva. Je pre. Ti si majmunčina, bre. Ajmo, tapšer, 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 jebo te, ajmo, Rade, taj, iza zgrade. Jebo te taj tako Rade iza pre. Zgrade, znaš. Hvala, Rade, legendo, to, da Rade. Da te jebe taj Rade, koji spojim stop, da te jebe iza zgrade. Da. Srce si mi dao, Rade, da slobio ovdje... si Miloš sve. Ma jedi kola i ti on. Idemo, sledeća pesma ide od kule, mene za tebi, Radeta. Slušaj sad pesmu. Jebo te taj Rade više. Taj da ga upoznam više, da ga ubijem u, na, u nasip. Za Radeta i Miloša. Idemo! Ustavite, ljubili! Kopca, puta, idemo! Ista bez koktela! Cap, cap! Ti bolje pedeću, nemoj da dolaziš u kasijentu i će da bude! Šta kaj? Pedeću jedna. Bolje da ne dolaze kući. Odmah im prenesi. Odmah im prenesi. Bolje, bolje da ne dolaze. Pobedi! Pobedi, bolje me kurac! Pobedi! Mnogo je luda tvoja cura. Gde ću li da spavu? Gde ću da spavu? Bolje me kurac! Idemo, idemo! Kameni čekam te, Draško čekam te. Večera sam čekam za sitnicu, a već imam razloga što niste oprali kuću. Idemo dalje, idemo dalje. Sad ću vas jedan celo veče, jebo vas prčko, lako nogu. E, Miloše, spomenuo si kuću da niste oprali. Ajde, digate izazov. Ti, Draško. Evo ovako. Ko izgubi da pere kuće? Može? Jesi za? Da. Ja sam opro. Ajde, neću da jebemo bulju večeras ovako. Ima da ga ne vadim. Ima da spavim napolju. Slušaj me, Miloše. Ja sam redan idemo bio posto. Juče. Sve je bilo hranj. Imam sinu. Svrši su ima u bulju. Vidiš, vale mu ispale, brate. Ovo moguće, brate. Hoćeš da igraš? Oni samo počiste opere. A i ono garmada kad bude vidio. Ja ako nisam pedo, stavit ću dva kondoma i vidjet ću kako će da prođu.
Slušaj me, ajde, mani me ti kondona, slušaj. Nikad nisu počistili kuću kako treba, niti oprali. Neka kažu predavno da li jesu to uradili. I samo za Miloša pesma. Jeba, ima da isušimo bulj. Je li igramo meč ili ne igramo? Pitam te lepo. Ko izgubi da čisti kuću između tebe i Drasta? Ajde. Je može? Nek puše kurac i oni i Drasta. Ja sam čistio kuću, neću da radim meč. Namerno publika želi da ja izgubim, neću da radim meč. Zato što sam ja čistio kuću, imam dokaze što ste izaći na mom YouTube kanalu. Ma koje dokaze ima, da nemoj da pričaš? Hoćeš da igramo znači, meč neki ili meč? Drugi izazov. Pa koji drugi izazov? Hoćeš ti nešto drugo ili ćeš da mene jebeš i ti? Pa šta? Pa i čao. Dobro, ajde, da čistite WC, može ko izgubi. Ništa. Pa šta hoćeš, ne razumem. To je bre, ja sam, brate, sve opravo očistio. Nema mene više da jebeš. I ti, i narod, ko sjebe se? Jel čuješ? A e, hoćeš da radiš klekove sa Draškićem? Aj čao. Aj čao. Aj čao. Aj čao. Čao. A ti su na belu. Vole me kurac za TikTok i nemam cigare. Pa evo obrisat će ti, evo pišu mi. Dim si, ko šta onda dimiš pored? Ko dimi? Nek puše kurac, neka me obrišu. Neka me obrišu, mamu, i jebem u pičku. Kako je ludo, ovo nije realno, e. Jo. Miloše, hoćemo dopičimo završni meč. Brojim do pet, sine, ako ne dođeš, gasimo live. Jedan, dva, tri. Jeli, uvalio tebi, a? Dobre smar, bre. Kameni je, može ovako, hoćeš onda ovako, pošto Miloš kaže da on uvijek čisti kuću. Da li tvoj kum uvijek čisti kuću? Pa on tako smatra, ali nema veze. Eto, hoćete da između tebi i Draškića? Ko najbolje opere kuću? Kad ste mi opreli kuću, ti onaj pokojni Draško. Kad ste mi opreli kuću, bre? Pička, mater. Kameni, kameni. Kad ste mi opreli kuću, bre? Kad ste opreli kuću, bre? Gori spored. Gori se, brate, samo ovo mi se dene na uvo, brate, kod je prvo to... Znaš pa laži, sad se napijem taj u glavu, bre. Znači da ja sam sprzao... Zašto? Zašto laži? Brate, jeli... Nisam, brate. Nisi neko tebi, nisi mi ti ništa. Nisam ti ništa, do. Miloše, prihvati meč. Ko izgubi pere sudove? Ne sudove, čisti kuću. Može. Ne čiste kuću, ja neću tako kuću. Do. Ne, ne. Oni dva put isto oči. Drasko, ko će diga meč sa tobom? E, ne može, samo možeš diga sa kamen. Dobro. Ne, evo sa kamen. Ja nisam cao, ja sam čistio kuću. Igra sa kamen. Čistio, brate, igre. Nema veze, ako izgubim, ja ću čistim, brate. Nije problem. Ali ono, brate, vidiš kako mi ja kuvim. Bože me sad. Oprosti mi, Bože, što imam. A kad si ti oprao ovu kuću, bre? Ma šta mi, Bože? Ti li kamen, bre? Alo, ja nisam brežen. Da će ne nebe vas usta. Dobro, ba to je. Nema si dereš na mučinu. Pa duši, buši bre, kurac. Nema im sunca na ti kaže. Miloše, Đukiću, buši kurac. To ti je ono kao Mitroviću, buši kurac. To ti je Mitroviću, buši kurac, sad ti je Miloš, buši kurac. To ti je isto. Jeli, kameni, šta je sa tvojim kumom? Što tako prebaci, brate? Ne znam, ba to. Otečno. Ne zanim. Zašto me boli istina? Ja, brate, ja... Zašto ne ripaju oni kuće? Miloše, jesi pomešao vode i ulje, jeli?
Da. Ja nisam pomešao. Evo TikTok mi piše, TikTok mi piše da jedeš u lajvu. Ne sme da se jede u lajvu, alo. Jeli, prsko. Evo za TikTok. Kako se lepo vas pitam. Jeli, prsko. Molim. Jel igramo ja i ovaj moj mentor? Zatvorite mi kanal. E, pa može, ko izgubi da čisti kuću, jeli, a? Sad ćeš da jedeš onda, onda ćeš jedeš moj kuret. Ajde, kaži. Ajde, idemo. Igramo, znači, naravno. Znači, ko izgubi između tebe i Draškića da čistite kuću? Pa može. A što ajde. Mi ćeš da čistite? Kapira. Kuhinja i klonja. Kuhinja i klonja. A meni nije problem, da ti nisam komplet, nisam nije problem. Nego što mi se dere ovdje na uvo, brate. Kaže, kameni brat, odi to milivo je, sine. Da ponesem kopu i možda vam. Da. Kada makinja se negade, vi obavezno popi. Zeka roka vopi, sokčiće ti je kopi. Kosić, kad biš popi. Jeli, može ovako, ako ti izgubite ti Draško, da ribate kuću, a da snijem live, jel može tako? Šta kažeš, brate? Oće ti izgubiti. Pa jebi ga, brate, ja nisam papaga i ne ponavljam 5 puta. Znači ono, brate, i... A ne, ja ćemo da kako da ti izgubiti. Aj, kaži opet. Reći ti ako izgubiš. Može. Samo se radi s ovoj mentol ovdje malo. Jeli, jel tvoj kumašin puši pljuge, jeli? Iskren budi sad. Kako? Jel puši cigaru sad? Ja znam da pali cigaru, on ne puši. Ali ne bi to moj kumašin, ali ono. Igramo do maksa, jel? A hoćete, šta sam rekao, a? Da. Da ponovim. Da. Evo, ako izgubite ti Draško, to bi bilo najjače izuzet. Ja idem na maks. Da počnete da ti on kuću i da snimamo live uživo. Može? Da ja i on čistimo kuću. Da. Ako izgubimo. Da. Ako mi pobedimo, šta onda? Pa ništa, brate, nećete pobediti, sigurno. Sad, brate. Pa čistite. Onda ti kum da čistite. Pite kuma, jel hoće da učite u tu nagradi? Ja hoću, brate. Da ga nagradimo da čisti. Ja hoću, brate. A treba mi onda, brate, ovo izazov. Da, on bi trebao da prihvati. Kak ima veze, brate, koji ti čistio jučer. Polomio stolicu danas, pa je nije namestio. Kao čistio sam kuću jučer. Pa polomio se. Polomio stolicu. A nije polomio, ali tu je negdje. Ali ne bi. Ej, ovo je moj kum. Ja bi volio da izgubimo da ribamo zajedno kuću, majke moje. Pa daj onda, brate, da ih pobedimo, brate. A tako smo imali rad, da ribamo kuću. Brate, puko si, Daško, morat će čistiš, znaš. Vidim to puko, Daško. Idemo, ko je pobedio, nije! Pobedili smo, momci! Brate, ja prihvatam izazov, brate. Uvek, brate. Gledaj, sad ćeš ti da čistiš, Miloše, da te snima i da igramo meče, može? Ja da čistim, a Miloš da igra meč. Da. A posle on čisti je ti... Može, kureće, a? Pitaj Miloše, može da prde dok mu je unutra salama? Ne znam, može. Idemo samo za kameru. On može, brate. Ajde.